Pozdrav, dobri moji ljudi. Ovaj video uopšte nisam očekivao, bukvalno je nastao pre jedno sat i po vremena kada mi je jedan od vas poslao jedan jako zanimljiv link. Ali ajde pre tog linka, a verujte mi, udahnite prilično duboko, zavežite brnjice jako, jer ćete shvatiti jednu neverovatnu stvar. Voleo bih da grešim i da se ovo ipak dešava, jer ako je laž ovoliko očigledna, onda su ovi ljudi uhvaćeni u laži. Pre toga bih započeo sa jednim kratkim osvrtom na ovo što se desilo u Vašingtonu, čisto da prodiskutujem sa vama jednu meni neverovatnu stvar. Pogledajte koliko je to ljudi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, i mislim da vamo stoje još dvoje. Znači oko 15 ljudi zbijeni jedni do drugih, niko ne nosi masku. Zdrava logika kaže da je ovo jedan od najčuvanijih, tako, najmoćnijih ljudi na planeti Zemlji. Da ne kažemo među najjačima. Da kažemo da je on, Putin i ovaj Kinez, da su oni najčuvaniji ljudi na planeti. Da se mi nalazimo zaista u vremenu opasne zarazne bolesti. Zar mislite da bi ovaj čovjek bio ovako opušten sa ovim ljudima? Da se ne podsjećamo na to koliko nam često kažu kad vam je test negativan, koliko to uopšte ne mora da znači da je negativan, morate više puta da se testirate. To smo čuli jedno milion puta na TV-u, tako da čak i da su ovi ljudi testirani, svi tako, po trenutnoj propagandi straha, tako, oko nevidljivog neprijatelja, oni čak i da su testirani negativni, ne mora da znači da su negativni. Što znači da se jedan od najmoćnijih ljudi sveta tek tako izlaže opasnom nevidljivom neprijatelju. A sada ćete videti koliko je zaista opasan ili nije. Eto, odluka je na vama. Malo vas je čulo, pošto ja zaista nisam čuo, da postoji World Integrated Trade Solution. Integrisana svetska trgovinska solucija. Radi se o softveru koji je finansirala ili stvorila Svetska banka, na kome se ispisuju, dakle, uvozno-izvozne deklaracije, količine proizvoda, tačnije globalne svetske ekonomije iz globalnih svetskih privreda, ko je šta kupio, kada je kupio, koliko je kupio, što je poprilično logično da treba jednoj svetskoj banci kao softver. Ja sam pokušao da se ulogujem u ovaj softver, pošto mi je čitava stvar bila neverovatna, a vidjet ćete uskoro i zašto nećete ni vi verovati, najiskrenije. Međutim, nisam uspio da se ulogujem, jer mi stalno prijavljuje pogrešnu lozinku, mislim. Zašto to tako, ne znam. Poslao sam mail, čekam mail da mi se na njega odgovori. U svakom slučaju, zvanično, ovo je softver Svetske banke i tu nema laži, nema prevare. Šta se dešava? Iscurela je vest, skoro, da su 2018. godine, kao što vidite ovde pod raznim brojevima, imate 300-215 COVID-19 testovi, pa ima pod brojem 382-200 takođe COVID-19 testovi, 382-10, ovo nije ni bitno, i ima 902-780 takođe nevidljivi neprijatelj testovi, instrumenti i aparati za suzbijanje nevidljivog neprijatelja. I to je naravno sve okej. Okay. Međutim, šta se dešava kada kliknete na ovaj 300215 COVID-19 test kit? To je, ja mislim, gde sam ja to? Da li je to taj? Ovo je 300215, jeste, to je prvi. Šta vidimo ovde? Pazite, znači pogledajte gore. Nema laži, nema prevare. vic.worldbank.org. Dakle, ovde se jasno vidi da je ovo potpuno njihov oficijalni sajt. Dole su i naravno linkovi do najvećih svetskih organizacija. Ja sam to isprovaravao više puta, dakle ovo je definitivno njihov. Ne verujem da bi iko smeo da ima .org, World Bank, da nije Svetska banka. Ali ovo je definitivno Svetska banka. Kaže, nevidljivi neprijatelj, testovi za nevidljivi neprijatelj. Nevidljivog neprijatelja, malo sam nepismen, pod brojem 300-215, izvoz između zemalja u 2018. godini. Informacije o produktu.
dijagnoza bazirana na imunološkim reakcijama, verovatno se misli na PCR testove. Kategorija nevidljivi neprijatelj test, instrumenti, aparati i dijagnostika. U 2018. godini Brnjičari, za Brnjičani, top izvoznici ovih testova su bili Evropska unija sa 26 miliona, ja mislim, jeste, da možda ne pogrešim, znači 26 miliona, pa Švajcarska 24 miliona, Nemačka 21 milion i tako dalje, i tako dalje. Ovde stoji lepo, Evropska unija, izvoz pod proizvodni kod 300215, tako šta piše ovde, COVID-19, testovi 2018. godina i stoje svi podaci, nema laži, nema prevere, tako. Nemačka, Irska, Švajcarska, Holandija, Mađarska, bla, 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 bla. Ja sam onda ukucao da vidim šta izlazi pod ovim brojem proizvodnog koda ili proizvodnog broja. Mislim da je to ovde i opet, kao što vidite, dolazimo do istih linkova. Opet vidite World Bank. Kad uđete, opet dolazite do istih linkova. Dakle, zaista postoji proizvodni broj pod tim brojem. Zatim i ovaj drugi, tako, pod proizvodnim brojem 382200, to je valjda ovo. Nisam više ni siguran, pošto su svi jako slični. Evo, 382200. Takođe, tako, 2000, znači po zemljama 2018. godine. Zar ne, tako? E, ovde čak i stoji dijagnostika bazirana na polimerazi, lančane reakcije, tako, PCR, nucleic acid test. Tako? Dakle, baš ono što se dešava trenutno. Nevidljivi neprijatelj, takođe, test, instrumenti, aparati, dijagnostika, 2018. godina. Najveći izvoznici su opet, znači, ovo je sad jako zanimljivo, znači Amerika, Evropska unija, Nemačka i Holandija i Velika Britanija. Dakle, sudeći po ovome, mi smo svi upirali prstom na Kineze, a izgleda da smo ovo smislili mi. Jer ne verujem da smo najveći izvoznici ovoga zapravo, znači od Amerike preko Evrope. Tako? Ljudi moji, e sad, postavlja se pitanje, da li vam se ikada desilo da kada se potpisujete, potpišete nečije tuđe ime? Naravno da nije. Nešto slično tome je upisivanje 2 godine unazad. Pogotovo što je ovo oficijalni softver tako jedne bitne organizacije, zar ne? Da upišete pogrešne godine, i to ne jednom, nego konstantno, svi linkovi vode ka pogrešnoj godini. To je jako, jako, jako zanimljivo, zar ne? Kako ovo objasniti? Kako objasniti ime COVID-19 2018. godine? Ja nisam istraživao, ali kako da se to upiše? When did COVID, ili kažemo who gave COVID-19 name? Mislim, ne znam kako da pronađem, da pokušam da vidimo. Kaže naming coronavirus disease. Oficijalno ime je bilo proglašeno pod COVID-19, previously known as 2019 novel, znači 2019. godine, je li tako? Tako barem piše. Oficijalno ime je bilo proglašeno na osnovu pandemije iz 2019. godine. Mislim, meni ovo naravno nije nikako iznenađenje, jer ja od starta mi je bilo sumnjivo da ceo svet može da se, jel te, zarazi. I evo sad jedan javni poziv našem dragom faktografu da nam objasni šta se ovde desilo. Ako ništa drugo, neka barem okrene tu neozbiljnu Svetsku banku u kojoj rade neozbiljni ljudi i da apeluje na ove koji pišu ovako neodgovorno ove softvere i umesto 2019. pišu 2018. godina. I to na milion različitih listova, očigledno tamo rade nedovoljno školovani ljudi, zar ne? Mislim,
Ja ne znam kako će ovo faktograf da objasni. Ili na sajtu, lažna je vest, na sajtu je pogrešena godina, nije 2018. nego 2019. godina. Tako da, dragi moj faktograf, molim te, reši mi ovu misteriju da mogu mirnije da spavam i da mogu da nastavim da se plašim ovog nevidljivog, opakog neprijatelja koji će nam promeniti život na glavačke. Dakle, sami ukucajte, najlakše vam je da ukucate WITS, stavite World Bank i dodajte nevidljivog neprijatelja pored i dovešće vas do ovih raznih sajtova. Potom sami istražujte i kroz ove brojeve proizvoda, tako, i nekako će vam biti jasno zašto ovih 16-17 ljudi okolo najčuvanijeg čoveka sveta stoje prilično opušteno, nasmejani bez ikakvih brnjica i svega toga. Tako da, šta da vam kažem, mislim, naravno nekima ni ovo neće biti dovoljno, zar ne? Oni jednostavno traži, vole da se plaše. Ali, ljudi moji, ako je ovo tačno, a ne vidim zašto ne bi bilo tačno, jer na milion mesta stoji 2000, znači onaj ko je pogrešio godinu, nije mogao da pogreši i na početku, tako, pa onda da pogreši i ovde, pa da pogreši i ovde, i ovde, i ovde, i svuda, da konstantno greši i ukucava 2018. godinu, pa šta mislite, kolika je plata čoveka koji radi na softveru za Svetsku banku? Mislim, ja zaista ne znam kako dopreti do tih nekih zombiranih mozgova, zaista. Da li vi mislite da je normalno, logično i postoje li neke statističke šanse da ljudi koji rade na ovako ozbiljnom softveru pogreše ovoliko puta ovu godinu? Postavlja se pitanje koliko će još dugo ovo da opstane. Verovatno, čim bude faktograf za ovo saznao, to će uskoro i da se obriše ili promeni. To je samo pitanje vremena. Tako da, eto, šta da vam kažem. Čuvajte se, budite dobri i nemojte da se plašite. Naravno, ovaj video je još jedan u nizu da se ne plašite i da ne navučete neke psihičke bolesti. Ako ništa, oni imaju pravo da nas maltretiraju i jašu, naravno jači su od nas, ali vi nemate prava da se plašite, jer očigledno je ovo isplanirano kao dan. Eto. Zaista, čekam odgovor faktografa da nam ono što bi se reklo skine kamen sa duše, da možemo da odahnemo i da nastavimo da se plašimo, da zavežemo još jače ove brnjice oko glave i da živimo u ovom modernom rasulu u kome živimo. Eto, voli vas Fes, pozdrav, dobri moji ljudi.